Trenutno idemo do omarskih vrela. Marko je nabavio sebi fotoaparat I trenutno fotka ceo put. Ovo mu je omiljeni subjekat njegovih fotografija. Ne znam da li ga vidite, to je jedna šar planinac, ali ženka. I mnogo je dobra igra sa senalom, ali je povredila šapu pa ne može lepo da trči. Ovo je naš trenutni pogled. Nala napast. Ne idemo u kanjon, idemo gore. Idete ka omarskim vrelima, kad dođete do kioska, idete levo, gore, a ne dole. Eto. Pozdrav! Vidimo se. Evo nas. Ovdje je najbolja voda na Tari, ovo su omarska vrela. Ovo je naša drugarica, mi smo je nazvali Tara, mnogo lep pas. Ovo su omarska vrela. Pada kiša. Mi se vraćamo nazad polako. Evo nas na omarskim vrelima. Ovo je prvi deo iz Vorčića. Tamo dalje teče. Ovako. Branica. I sad ima gore iznad još. Vode. Jako je lepa priroda svuda oko nas. Vidite ove visoke jele. Ovo ne znam šta je. I ovako malo. Još je lepo, krenula neka kišica, tako da ćemo morati da krenemo nazad u smeštaj. Evo nas na kružnoj stazi. Pogledajte tu prirodu. Evo nas na Vidikovcu, Sjenić. Pogledajte. Pogledajte samo sneg. A datum je, ako se ne varam, 21. april. Da, inače na 1080 metara nema snega, tako da ga nismo ni očekivali ni ovdje. Da, sad idemo polako do smatrašnice. Malo da se ispušemo. Posljednjih 1500 metara je bio sneg. Znači sneg ovakav kakav vidite, koji je dubok 20 cm. 10, 15. I verujte, dole piše na tabli sat i po, sat I 50 minuta. Mi smo se popeli za 2 sata I 15. I to zbog snega. Da. Tako da smo zadovoljni. Evo uskoro kadrovi sa Vidikovca. Evo nas na Vidikovcu Sjenić. Vidite tamo u daljini čak I delić Perućca. Ptičica je proletala. Mnogo lep pogled. Zasluženi pogled. Šta kažete, Jelena? Jako sam zadovoljna što nema magle. Ima snega, ali nema magle. Pozdrav. Dobrodošli na Sjenić. Ćao! Evo, povratak sa Sjenića. Pogledajte taj sneg. I pada ledena kiša. Idealno vreme za spust, ali skijama. A ne ovako kao mi. Peški. Zato je bar Nali Disneyland.
Disney on Ice. Pozdrav. Dođi, nali. Nali, vidi, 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 vidi. Šta? Aj. Nali, dođi. Ovako izgleda put ka Predovom krstu, bar jedan deo njega. Put je asfaltiran, ali sa previše rupa i odrona prouzrokovanih ledom i kišama svake godine. Put se retko popravlja i mislimo da bi nacionalni park, država i opština Bajina Bašta mogli malo više da obrate pažnju na ovaj put. Dobar dan svima. Evo nas u Mitrovcu na Tari. Tu je Jelena. Zdravo. Današnji šofer i levo smetalo. Tu i desno smetalo. A ovde je Meda. Evo, pozdravite se sa Medom. Idemo malo da obiđemo ovde, da odemo do tepih livade. Poznate. I da vidimo šta još ima. Pa možda još do nekog vidikovca vidjet ćemo. Pozdrav. Evo, malo edukacije. Meda, Vuk, veverice smo videli. Svašta nešto. Divlja mačka. Veliki tetreb. Tetreb. To je mapa Tare u srpskom delu. Mi smo inače locirani ovde. Sad smo trenutno ovde. Tu smo svi juče bili na Sjeniću, bili smo na ovom vidikovcu i posjetit ćemo možda još jedan danas. Pre par godina smo bili na Zaovinama. I bili na Banjskom Stejinu. Da, tako da većinu stvari smo posjetili. Idemo sad na tepih livadu, pronađemo psa. Pas? Da li? Pas, ore. Ništa, idemo dalje. Evo. Ako nas ne vara naše poznavanje prirode i društva, ovo je Pančićevo morika, par ovih tankih, kao što vidite. Toliko o tepih livadi, kao što vidite. Ali dobro, to je stvarno mekano, zapravo na što smo stavili na putu do ovde. Pa. Evo i Jelena, naš turistički vodič. Da. Inače, nemate ni jedan putokaz. Da, inače, da znate, kada dođete sa puta, naći ćete na kao neki drveni deo gde su okačene slike flore i faune. I nakon toga prođete tu šumskom stazom, pa jedno 500 metara. Nema više. I naći ćete na lokalitet tepih livada i par Pančićevih omorika. Nećeš. To je zapravo sve ovo ispod što vidite. Mislim, vidite dosta snega, ali... Evo. To je kao neko mekano tlo. Treset. Evo, piše vam tu sve. Ništa, ljudi, mi idemo sad do Mitrovca nazad, pa do Oštre Stene. Vidikovca. I posle na ručak. I lagano. Idemo nazad u dom. Hello. Idemo na Oštru Stenu. Posle Mitrovca se skrene. Možete kolima, ok put. Dobar deo i onda peške. I na ovom proplanku vidjet ćete ovaj znak Oštra Stena i idete ka Vidikovcu. Pogledajte kako je lep dan. Evo nas na Vidikovcu Oštra Stena. Tamo je Perućac. Pogledajte.
prelep pogled, prelepo vreme. Tu su Jelena i Nala. Ovo je Nalin četvrti vrh. Ili Vidikovac, kako god vam je lakše. Ono preko puta tamo je Bosna. Eto, ovo je naš treći Vidikovac na ovoj turi. I moram priznati, jako lep pogled. Mislim, zaključiti sami. Ono što moram da dodam je da je dovde kozija stazica nizbrdo. Iako je... Nije zahtevna u tom smislu staza, nego je zeznuta. Znači, uska je i kamenita i ovalica je. Tako da, polako. Polako, da. Ali je dobro označena. Da znate. Znači, da, ne možete zalutati. Svo vreme ide crveni krugovi i crvene oznake, markacije na drveću. Ništa, ljudi, vidimo se s neke nove zanimljive destinacije. Da li još na Tari ili negde sa nekog primorja možda. Pozdrav! Vidimo se sa neke nove destinacije. Pozdrav!